Ferrari i u ovom momentu bila samo četvrta sa 55-175, a Jasmin Zimmermann dolazi iz Švajcarske. Neobično ime za jednu Švajcarkinju, ali s obzirom na populaciju koja tamo živi i radi, jasno je da je njeno poreklo. Švajcarci imaju jako lepu školu na razboju. Školu gimnastike na razboju. Ima prilično lepu tehniku. Vidimo da trener uvek stoji pored same sprave, za svaki slučaj je tu da pripomogne. Je li dozvoljeno? Dozvoljeno kod tih puštanja. Kad se otpusti od pritke, pa ponovo treba da uhvati. U drugim slučaju, vidite, on se sklonio odmah, on nema prava više. Da ostao da stoji, to bi se skinulo vežbačice sa vežbe. Videli smo dosta iskusnih trenera, što govori o tome da ozbiljno pristupaju onome što je Saša malo čas spomenuo. I vrlo solidna vežba Zimmermann. Solidna vežba. Međutim, ova devojčica je onih drugih 10, što bi se reklo. Konačno je završila na 13. poziciji sa 54, 520.